nas opet u studiju. Poštovani gledalci, broj telefona na koji nam se možete javiti odmah ukoliko želite je 011-415-9800. Meni se pridružuje gospodin Saša Adamović, istoričar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ako me sećanje ne vara, ovo je treći put da se ovde pojavljujem kod vas u emisiji i veliko mi je zadovoljstvo zbog toga. Kako ste, gospodine Adamović? Odlično, odlično. Drago mi je da se čuje. Lepo sam putovao iz Novog Sada do Beograda. Ja uvek volim da dođem u Beograd i često sam ovde, tako da slobodno, kad god me pozovete, ja ću doći. Hvala vam najlepše o tome. Kako se živi u Novom Sadu? Pa, nadam se, dobro. Mislim, ako izuzmemo, ne znam, kako se to kaže, objektivne teškoće i tako dalje, sa kojima se svakodnevno suočavamo, ali Novi Sad je jedan lep, predivan zapravo grad, koji je možda malo tokom proteklih godina izgubio neku mirnoću ili sporost življenja. On se dosta ubrzao. Sad u tom pogledu sve više liči na Beograd. Je to dobro? Beograd, pa možda bi bilo bolje da, ali da li je to uopšte moglo, da li je to uopšte moglo da se izbegne. Meni je uvek prijalo da tu beogradsku dinamiku zamenim tom novosadskom mirnoćom i mnogi moji prijatelji iz Beograda kad dođu u Novi Sad uvek su umeli da primete tu veliku razliku, ali izgleda nam zaista i verovatno u ovom ubrzanom vremenu kao kada pomislimo da se ovde kod nas i u svetu mnoge stvari dešavaju prilično ubrzano, možda bi nam ta slatkoća života kad je život bio onako življen na tenane mnogo sada više prijala, jer brzina života sa sobom možda donosi ono što je najveća boljka savremenog čoveka ili savremenog doba, to je stres. Izloženi smo zaista velikom stresu, a on ostavlja posljedice na naš život. Nekako kada pričamo o prošlosti, sve manje se pominju ta neka lepa vremena. Postoje oni koji će reći u Titovo vreme se živelo loše, mada je takvih manje, ove starije generacije uglavnom pričaju suprotno. Pa onda imamo Miloševićevo vreme i tada nije bilo dobro, kako mnogi kažu. Sada se mnogi žale na ovo vreme. Šta vi kažete? To nije ništa naravno neobično. Uvek su neka prošla vremena bila mnogo bolja. I to je verovatno od postanka civilizacije ili od nastanka čovečanstva, da su uvek neka druga vremena bila bolja ili, kako se to često kaže, da su bila zlatna. Pa možda je nekad i bilo osnove kada su takva tvrđenja u pitanju i nije ni čudo što, pogotovo kad čovjek dođe u neke ozbiljne godine u smiraj života, što se kaže, i onda mu čak i one neke teške godine iz njegove prošlosti lakše padaju, zato što je nekada ipak bio mlađi. Svi mi negde žalimo za godinama naše mladosti i onda nam se čini da su to zapravo bile najlepše godine. Ali mislim da u životu jednog čoveka svaki period života može da bude fenomenalan. Mislim, kad bi vam neko ponudio da celog života imate 18 godina, nisam siguran da bismo se otimali za takvu mogućnost. Svako vreme ili svako doba ima i svoje lepe i svoje teške strane. Sa druge strane, mi moramo da znamo da je u stvari život jedna velika borba, da se mi na kraju krajeva u velikim mukama i rađamo. I kad bismo recimo usvojili takvu filozofiju života, da nam je život zapravo borba, a ne nikakvo uživanje, dembelisanje ili ne znam, period u kome valjda treba da čekamo da nam sve padne samo od sebe sa neba, da bismo imali možda bolji ili kvalitetniji odnos prema životu ili prema istoriji ili prema državi ili prema svetu u kome živimo. Ali dobro, to se možda stiče, neka vrsta mudrosti se stiče i sa godinama. Recimo, kad studirate i kad odete zapravo relativno mladi na studiranje, osim ako niste neki wunderkind, onda ćete primetiti
da mnoge stvari zapravo usvajate mehanički. I da još uvek niste sposobni za nekakva potpuna razumevanja onoga što učite. A onda, recimo, kada nešto kasnije ili tokom narednih godina krenete na neke postdiplomske studije i kada ipak u nešto zrelijim godinama upišete, na primjer, doktorske studije, onda ćete vidjeti da je situacija ipak malo drugačija, da to više nije to mehaničko, automatsko usvajanje znanja, a tu vam naravno koristi vaša sposobnost da zapamtite određene stvari ili određene činjenice, već stvarima prilazite sa mnogo većim razumevanjem nego što je... Dobro, iskustvo to igra ključnu ulogu. Iskustvo, naravno, i ono što dolazi ili bi trebalo da dođe s godinama, to je neka vrsta mudrosti. Kad ne mora da bude sve u znanju, u nekakvom nabrajanju činjenica, a mi smo imali prilike da recimo naši dedovi ili naše bake koji su često bili u modernom značenju te reči prilično neobrazovani, ali se kao deca koja su provodila vreme s njima još uvek sećamo njihovih pametnih i mudrih reči, a sve to nisu mogli da nauče iz knjiga, jer knjige im u to vreme i nisu bile toliko dostupne, ali neko životno iskustvo i životna mudrost, to je nešto neprocenjivo. Gospodine Adamović, evo pratim vaš rad i pojavljujete se i na drugim televizijama, ne samo na ovoj. Da bi neko komentarisao generalno situaciju u državi, situaciju u regionu, pa i u svetu, treba da bude dobro informisan. Na koji način i uz pomoć kojih medija se informišete? Da li neko treba da prati sve? Pa, naravno, jako je teško u ovoj eri kada je broj medija eksplodirao, znači ne samo veliki broj medijskih kuća, radio i TV stanica, veliki broj štampanih medija, pogotovo u eri interneta kada zaista imate sada, da ne preteram, ali milione informativnih sajtova, vi ipak morate da napravite neki izbor, da pratite sve te medije, da umete da napravite procenu kakav je kvalitet tih medija, da li se oni bave zapravo pronalaženjem istine, da li se bave istinitim informacijama ili se bave onim što je danas, što se danas popularno naziva fake newsom, što naravno ima, gde ima naravno mnogo i toga. Naravno, sa druge strane, postoje i ovde i u svetu izuzetni ljudi, kolumnisti, novinari, istoričari, politikolozi i tako dalje, visokog kvaliteta i recimo ja volim da pratim i njihov rad i kako oni analiziraju ili komentarišu određene političke događaje. Sa druge strane, neophodna su određena predznanja, a recimo mnogi od analitičara i ovde i u svetu su uglavnom ljudi koji su završili recimo političke nauke, pravo, istoriju, nešto što ima veze sa društvenim naukama i što sigurno pomaže. Ja mislim da smo jednom kod vas upravo u vašoj emisiji govorili o tome koliko je važna recimo istorija. Ovde na neki način popularne su sve te škole ili privatne ili državne koje se bave političkim naukama, nekako u posljednje vreme upravo istorija otišla u drugi plan, možda ne zvuči, kad kažete studiram istoriju, ne zvuči tako fancy kao kad biste rekli da studirate neki fakultet za management, za bezbednost, za ne znam, diplomatiju ili tako dalje. Političke nauke također, to naravno ne zvuči tako otmeno, ali ja mislim da je zaista studiranje istorije, a sa druge strane bismo mogli da kažemo čime god da se bavite u životu i šta god da ste izabrali da studirate, to recimo savetuju i u inostranstvu. Uzmite istoriju. Ako ništa drugo,
bar naučiti istoriju svoje profesije, istoriju onoga čime se bavite. Onaj ko dobro poznaje istoriju, to je zapravo, a hoće da komentariše političke događaje, eto mu na primjeru proučavanja istorije zapravo proučava istoriju političkih odnosa kroz vekove i to je jako korisno jer zahvaljujući tome vi možete da izvlačite određene analogije sa današnjim događajima i onim događajima u prošlosti. I često se kaže da događaj iz... Da se ponavljaju. Da se ponavljaju, što naravno mogu da budu slični, ali je pitanje veliko da li jedan događaj iz prošlosti može da se naravno potpuno ponovi. U tom obliku. Da. Ima neko na telefonskoj vezi, ako se ne varam. Dobro jutro, poštovanje. Jeste, halo, dobro jutro. Poštovanje. Ja sam malo ranije htela, zaintrigiralo me je to što... ne znam, ni gost, ni kasnije sam se uključila, ne znam koja je tema, ali bih htjela da kažem da pogrešno razmišljaju o omladini. Omladina treba da bude slobodna i treba da bude, a ne pod strahovima i pod mudrostima starih godina. Znači, pustite omladinu da svoju mladost provode kako treba, a ne da razmišljaju o mudrosti koju će steći kasnije. Dobro, jeste li to želeli da podelite sa nama? Da, iskustvo će skupiti tokom života. Dobro, hvala vam što ste se javili, hvala što nas gledate. Odakle se javljate? Iz Pančeva. Iz Pančeva, moja Pančevka, dobro, pozdrav za vas. Pozdrav. Prijatno. Pa, uvek je dobro ili lepo i prija kad uspete da onim što kažete zaintrigirate nekog od onih koji prate ovaj naš razgovor. Ja mislim da uvažena gospođa ima malo jedan idealistički pristup, jer deca ili mladi moraju da se ne samo obrazuju, već i vaspitavaju. I to je pre svega bio zadatak naših roditelja. Kasnije smo kroz druge forme vaspitavanja prošli i u tokom našeg školovanja. U vreme dok je služen vojni rok, muškarci su imali takođe mogućnost. Sa druge strane, danas kroz vojne škole ili akademije i muškarci i žene, odnosno devojke, imaju takođe priliku da prođu opet kroz jedan vid vaspitanja i to nije štetno. Neko ko misli da ako se nekome da apsolutna sloboda, da će taj baš sve sam i najbolje moći da izabere, a da pritom nema nikakvog životnog iskustva, onda ta apsolutna sloboda se pretvara u svoju suprotnost. Neki put nije loše da živimo po nekakvim kanonima, da ako neće niko drugi, da sami sebi nametnemo neke stege i ono što je najvažnije, možda važnije nego naše obrazovanje, to je da izgradimo kroz karakter, pre svega, kroz život, da budemo kao naši preci koji su bili kadri stići i uteći i na strašnom mestu postojati. Da. Gospodine Damović, evo da se dotaknemo o aktuelne teme, još uvek aktuelne, a to su izbori u Republici Srpskoj. Kako biste prokomentarisali izborni rezultat i da li je to nešto što je bilo očekivano i šta će se dalje događati po nekim vašim procenama? Da, znate kako, naša država ima dva ozbiljna nacionalna problema. Prvi je, ja ih zapravo i ne odvajam jedan od drugih, prvi je odbrana Kosova i Metohije, odnosno odbrana suvereniteta nad tom samoproglašenom kvazi državom, a drugo je opstanak i odbrana Republike Srpske. I bez obzira što se možda na prvi pogled tako ne čini, mislim da su te dve stvari izuzetno povezane. Onaj ko poznaje dobro istoriju Republike Srpske zna da je ona od svog stvaranja zapravo bila pod neprestanim pritiscima. Tokom vremena su i posle Dejtonskog sporazuma preko neke izmišljotine koju su nazvali duh Dejtona,
zapravo radili na tome da se što više njenih nadležnosti, a to su uglavnom radili u to vreme ti takozvani visoki predstavnici međunarodne zajednice koji i dalje postoje u Bosni i Hercegovini, što je opet dokaz da je ta država u ozbiljnim problemima, ako mora da ima nekakvog tutora ili protektora. I onda se to, kroz taj duh Daytona se zapravo se sve vreme pokušava da se Republika Srpska zapravo uruši, uništi ili ukine. Sa druge strane, barikada ili barijera koje postoje, tamo stizali su često glasovi da je Republika Srpska zapravo napravljena na genocidu, da je ona genocidna tvorevina, da je zbog toga treba ukinuti, da je neophodna unitarna Bosna. I recimo ti glasovi nisu stizali samo od onih bošnjačkih predstavnika koji su nacionalno orijentisani, na primjer, političara stranke Demokratske akcije, nego i od strane onih koji se na rečima nominalno zalažu za građansku Bosnu, koja podrazumeva zapravo njenu unitarizaciju, odnosno dominaciju jednog, pre svega, najbrojnijeg, relativno najbrojnijeg naroda u odnosu, na, recimo, na druga dva naroda. I zbog toga su svaki izbori u Republici Srpskoj ili u Bosni i Hercegovini su od velike važnosti i za opstanak i za odbranu Republike Srpske. I ono što ja mislim, s obzirom da je obaveza i naše države da u skladu sa Daytonskim sporazumom i onim čuvenim specijalnim paralelnim vezama između Srbije i Republike Srpske, Srbija zapravo uvijek mora da vodi računa o tome šta se dešava u Republici Srpskoj i mora da učestvuje u njenoj zaštiti, odnosno u odbrani njenih interesa. I to nije ono što se često od strane nekih predstavnika iz međunarodne zajednice naziva mešanjem u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. Znači, ne radi se ni o kakvom mešanju, to je naše i pravo i naša obaveza. A oni koji nemaju pravo i nemaju obavezu da se mešaju, po znacima navoda, oni se itekako se mešaju i često ćete ih najlakše prepoznati po tome što su oni koji su najglasniji u osudama Srbije da se meša u te izbore, su zapravo oni koji se najviše mešaju u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. Između ostalog, ja mislim da je Bosna i Hercegovina nefunkcionalna upravo i zbog toga što postoji predominantan uticaj stranog faktora kad su njene unutrašnje stvari u pitanju. I po toj logici ispada da su i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati nekakvi maloletni narodi, nekakvi kojima trebaju tutori, i onda će neko sa strane da uredi način njihovog života. Kao da nekakva kolonijalna vremena nisu završena. I mislim da je vreme, i bilo bi, ako ima pameti u političkim elitama u Bosni i Hercegovini, da je vreme da taj strani faktor, koji će verovatno i dalje zadržavati određenu snagu uticaja, da polako napušta Bosnu i Hercegovinu, jer ja mislim da i Bošnjaci, i Srbi, i Hrvati treba da nađu svoj modus onako kako će živjeti međusobno. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Pozdravljam vas i vašeg gosta, cenjenog profesora. Molim ga da prokomentariše. Kratko će biti. Dodik je predao Jasenovačku građu Americi. Za poslednjih 1000 godina niko tako nešto nije uradio u srpskom narodu. Na mitinzima se veoma nekorektno ponašao. Psuje, preti, uzima pare, daje pare, zapošljava, otpušta. Sve je radio što jedan civilizovani čovjek ne radi. Sjećate se kako je napao direktora BN televizije da mu majku, ako to objaviš, ubiću te, nema šta nije govorio.
Njemu bi trebalo zabraniti ulazak u Srbiju, a Vučić mu još ide i nosi poklone koje on trpa u džep svome sinu. Dva Dodika, dva Đukanovića i dva Vučića su najveće zlo za srpski narod. Hvala vam, molim vas, prokomentarišite, to je moje mišljenje. Dobro, vaše mišljenje. Hvala što ste javili. Pa, ja inače ne volim kada analiziram ili komentarišem određene političke stvari, da koristim možda tako jake izraze, da li je... Zlo. I ne govori ni za jednog političara, čak i sa onim političarima s kojima se duboko ne slažem, s nekima sam nedavno imao i nekakav TV duel, nikad ne koristim izraze, jer oni, osim što predstavljaju neku vrstu uvrede ili demonizacije ili diskvalifikacije, zapravo ništa drugo ne znače, niti govore o određenoj politici. Svaki naš političar je zapravo predstavnik određenog tipa politike i ako imate problem sa tom politikom, onda kritikujte politiku. Sa druge strane, mi smo skloni, pa to i naša istorija pokazuje, ne samo kroz ove, nego i kroz mnogo ranijih izbora i izbora u Srbiji i pre 100 ili 200 godina, uvek su padale, umele da padaju teške reči. I iskreno rečeno, nije ni neobično da teške reči čujemo u predizbornim kampanjama, kada inače su, naravno, politički ulozi veliki, a sa druge strane postoji, naravno, taj pokušaj diskvalifikacije svog političkog protivnika. Ja te stvari na neki način ostavljam uvek po strani, zato što to u politici nije suštinski. U politici su ipak važnije neke mnoge druge stvari, pre svega koje su to politike koje zastupaju određeni naši politički predstavnici. I još jedna stvar, vrlo je opasno za naš politički život da jednog političara koji god bio i koje god orijentacije bio nazivate zlom ili apsolutnim zlom i tako dalje. Kada tako nešto kažete, onda je protiv takvih ljudi zapravo sve dozvoljeno. A ja ne bih voleo kada su naši političari u pitanju da se prema njima ljudi odnose kao prema ljudima prema kojima je sve dozvoljeno. Sa druge strane, ja imam određeno političko iskustvo, znao sam da prođem i kroz kampanje, bio sam na vlasti, bio sam u opoziciji i pravo da vam kažem, taj period kada sam bio na vlasti, to je za mene bio period kao da sam završio još jedan fakultet. I recimo, mnogi naši politički analitičari, koji su naravno izvanredni poznavaoci određenih stvari, ali oni ih uglavnom poznaju kada je politika u pitanju na teoretskom nivou. Meni, pored nekakvog mog znanja istorije, što mi je i struka, mnogo pomaže da razumem postupke određenih političara upravo kroz sopstveno iskustvo učešća u vlasti. Jer mi smo skloni da, recimo, kada političari nam kažu nešto u kampanji da će posle toga da urade ovo, ako pobede, pa se onda to ne desi, da im mi to naravno uzimamo za zlo, ne shvatajući da i kada dođete na vlast, ta vlast nije apsolutna. I da je ispunjenje onoga što ste obećali u kampanji ne može nikada bude 100%. Upravo iz tih razloga što postoje i druge političke snage, sile i opozicione, ali i one koje nisu opozicione su zapravo te koje iz svojih interesa sprečavaju da ispunite ono što ste obećali. Sa druge strane, mislim da svi mi treba da imamo možda više razumevanja za naše političke elite. Naravno, ako zaslužuju kritiku, treba da ih kritikujemo, ali ova vrsta retorike, da li je ova ili onaj najveće zlo, da u tom političkom i javnom prostoru upotrebljamo reči koje nisu primerene, već služe da vi bukvalno nekog uvredite. A
drugomu štetu zapravo nećete naneti ako čak takvim nastupom mu i ne pomažete zapravo u podizanju nekakvog političkog rejtinga. Tako da sa te strane tu vrstu retorike ja ne koristim. Ono što je sa druge strane važno kad su u pitanju, da ne ostanemo dužni odgovoru, kada su u pitanju izbori u Republici Srpskoj, također svesti politiku Republike Srpske na ovog ili onog političara može da bude pogrešno ili da nas odvede na pogrešan put. Nama je kao Srbiji najvažniji mir i stabilnost u Republici Srpskoj, njena odbrana, njen opstanak. Da li je na ovim izborima pobedio Dodik ili Željka Cvijanović, da li je će na sljedećim izborima neko iz SDS-a pobediti, a eto, on najverovatnije ostaje u opoziciji, ja dosta tih političkih aktera iz Republike Srpske i lično poznajem i mislim da i u vlasti i u opoziciji ima izuzetnih ljudi, veoma odgovornih, i mislim da je na srpskoj političkoj eliti u Republici Srpskoj, bilo da su na vlasti ili opoziciji, na prvom mestu uvek mora da bude interes Republike Srpske, a mislim da su oni to, bez obzira na te teške reči koje padaju u kampanjama, mislim da su oni dovoljno zreli da uzmu tu stvar u obzir. Ja sam često preko godine u Republici Srpskoj i kada odem na Romaniju, na Sokolac, odem na takozvani mali Zajtinlik, srpsko vojničko groblje, gde su sahranjeni srpski, mogu tako da kažem, junaci iz ratova 90-ih godina. Iza svakog tog nadgrobnog spomenika stoji jedna epska priča, jedna tužna priča, ali to su ljudi koji su svoje živote dali za slobodu Republike Srpske. I neka, kao što nama onaj Zajtinlik u Grčkoj, evo sada, posle 100 godina, upravo nam služi da se podsjetimo šta znači sloboda i nezavisnost naše države, tako da svaki političar u Republici Srpskoj, a i mi odavde kad odemo tamo, treba da uvek to imamo u vidu, te ljude koji su svoje živote dali za slobodu Republike Srpske i srpskog naroda. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Ja bih htjela jedno opštije pitanje. Izvolite. Koje se uopšte odnosi na sve izbore, naročito u posljednje vreme. Šta znače sigurni glasovi i kako se oni kontrolišu na izbori? Dobro, hvala što ste... Jer ja mogu da kažem da ću glasati za nekog, a onda da ne glasam za njega. Dobro. Sad, kako se to kontroliše? Ako slikate ličnu kartu i morate da pošaljete da ste glasali, eto kako se kontroliše. Da moram, znači da se personalno izjasnim. Pa to onda nisu tajni izbori. Pa dobro, ne, ja vam kažem kako se kontroliše, ovako... Dobro, ja bih htjela da čujem ako mogu probati. Da. Možete, naravno. Hvala. Hvala što ste se javili. Pa znate kako, svaka politička stranka, s obzirom da je naš sistem demokratski, da se vlast smenjuje ili ne smenjuje na izborima, vi zapravo idete na glasanje koje bi naravno trebalo da bude tajno i ono je zaista tajno na tom izbornom mestu, jer ako se sretnemo na izbornom mestu, jednom ako mi vi sami ne kažete za koga ćete glasati ili ja vama ne kažem za koga sam glasao, mi nećemo znati o čemu se radi. Međutim, sa druge strane, u interesu svake političke stranke, koja upravo zavisi od broja glasova na tim izborima, je jako važno da sve svoje pristalice motiviše ili animira da u što većem broju izađu na te izbore. Sad, tehnološki i tokom vremena stvari su se dosta promenile. Naravno, svaka stranka u vreme izbora ima svoje izborne štabove, call centre, spiskove svojih članova, spiskove svojih simpatizera i ništa nije neobično da, recimo, u toku dana da stranka koju ne morate biti njen član, ali recimo simpatizer,
vas pozove preko dana i obično ljubaznim glasom vas podsete da je danas dan za glasanje, da vas pitaju da li ste obavili svoju građansku dužnost i da vas zamole da izađete na izbore računajući da ćete u tom slučaju kao simpatizer te stranke ipak glasati za tu stranku, što je zapravo njen najvažniji interes u tom trenutku. Međutim, da bi se osiguralo to da vi nećete pogrešiti ili da ne glasate za nekog drugog, bilo je slučajeva i često se o tome u javnosti govorilo da postoje sada tehnike gde stranke zapravo proveravaju da li ste vi glasali upravo za tu stranku. I sad, naravno... To su nedozvoljene tehnike. Pa to bi trebalo da budu nedozvoljene tehnike, ali se, i naravno, o njima se često piše i posle izbora, tamo gde se utvrdi da je do toga dolazilo, obično se povedu neki postupci, ali u principu ja ne mislim da je to najvažnija i da je dominantna stvar u našem političkom životu. Obično, i ono po onome što znam iz medija, takvim stvarima se najviše služe ove manje političke stranke i organizacije koje su možda čak i ad hoc napravljene za određene izbore, pre svega lokalnog karaktera, pa im je u interesu da to sad nije ni problem izračunati na osnovu biračkog tela koliko je zapravo vama potrebno kao udruženju građana ili nekoj političkoj organizaciji da sada vi izračunate da li vam je za ulazak u opštinski ili gradski parlament potrebno 5000 recimo glasova i onda je jako važno da dođete do tog broja. Sad kad kažem 5000, to i nije tako veliki broj, ali svako onaj ko se bavio politikom i bio je na terenu zna da 5000 glasova uopšte nije lako skupiti. Opet, sa druge strane, ove velike nacionalne stranke koje imaju izvanredne izborne aparate, pogotovo one koje imaju već iskustva u sprovođenju izbora, one nemaju potrebe da se služe takvim sredstvima, snagom svog aparata, sa velikim brojem aktivista na samom terenu. Sve te političke stranke su u stanju da u najmanju ruku izvedu svoje pristalice na izbore i u principu, sem kad su ti pojedinačni slučajevi, ne treba, naravno, mediji vole da od tih pojedinačnih slučajeva malo da to sve to podignu na jedan veći stepen, pa mi mislimo da je to mnogo zastupljenije nego što zapravo jeste, ali ti slučajevi objektivno ne utiču mnogo na suštinu izbornog procesa, bez obzira koliko sami političari, evo ja sam sad imao nekih reakcija preko društvenih mreža kada su u pitanju izbori u Republici Srpskoj, onda su se sad dali neko je za Dodika ili protiv Dodika, ovi koji su za njega, oni naravno slave rezultate, a ovi drugi su već počeli da smatraju da su izbori sigurno pokradeni i tako dalje. Tako da tih sumnji nikad neće nestati, ali kada su u pitanju velike političke organizacije, to jednostavno ne funkcioniše tako. Oni su obično dobro organizovane i dobra organizacija zapravo donosi pobedu u današnje vreme. Ono što je najvažnije, to je da imate odličnu, obučenu mrežu aktivista na terenu. Ovo što ste, znači vi rekli, jedan moćan izborni aparat, jednu moćnu organizaciju, jer bez te organizacije jednostavno stvari ne mogu da funkcionišu. Velike političke stranke i u najmanjem selu u Srbiji imaju bar jednog svog čoveka, jer jednostavno bez terena, bez stranačke infrastrukture, bez sposobnih ljudi na terenu nije moguće postići dobar rezultat na izboru. Imamo nekoga na telefonskoj vezi, sad da vidimo ko će li nastaviti s ovom temom ili ne. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Znate šta, svaka čast gospodinu profesoru, on kao da živi na Marsu. 50% građana ne izlazi na izbore. Zašto?
Zašto? Zato što je stanje očajno. Očajno, možda njegovo lično nije. Ali mladi koji radi za 25.000 i to rade, jedini kvalitet je da mogu da stoje preko 10 sati. I sve ostalo. A da ne kažem od bruke i sramote. Mobilni telefonom je snimila ova kandidatkinja za gradonačelnicu Beograda svoj listić sa svojom ličnom kartom. Nju treba odmah hapsiti. I tu, to mesto jednostavno ga anulirati i tako dalje. Kad je bilo provera izbornih rezultata, to izborno mesto pegali listići. Listići koji ne mogu ući u kutiju, a da nisu savijeni. I nikom ništa. Mi smo jedna zemlja koja je ne zadnja, nego svi su iznad nas, a mi smo tako negde u nekom podzemlju. Mante se toga, ljudi Boži, narod jednostavno žive očajno. Očajno. Naravno, neko živi bolje, neko lošije, ali u suštini, šta će biti s mladima, ko će od njih doći do penzije? I kolika će ona biti? Kad dobiju od tih 25.000 do 15.000 na ruke, ostatak dobiju na račun. Koliko će penzija biti? 3.000, 5.000. Dobro. To su stvari stravište. Dobro. Ali jednostavno, vi kao stari istoričar bi to trebali da sagledate bolje od mene. Ja sam malo praktičniji, ja sam diplomirani inženjer i tako dalje i smatram dogod pravnici i lekari budu vodili ovu zemlju, znate, nama nema budućnosti. Dobro, hvala što ste se javili. PKB prodaše sad, to je bruka živa. U Holandiji jedan hektar lošije zemlje je 68.000 evra, a mi prodajemo jedan evro za 6.000. Jedan hektar za 6.000. Bruka, ovi sad rasprodaju sve živo, oni očekaju, oni znaju da će pući. To ne je Boga. Znate, to je samo pitanje vremena. I sad prodaju sve živo. I sad, naravno, Rusi već okreću polako leđa, gde će oni pustiti to, da budemo jasni. Ali ovo što smo napravili sa tim Kobajagi Kinezima, šta su oni već, ne znam, sa Borom, kad je ruska ponuda koja je bila bolja, nije prošla, nisam uopšte rusofil. Ja sam za čiste odnose u svemu. Dobro. Hvala što ste se javili. Profesore. Pa zanimljiv, naravno, komentar i on uopšte nije redak. On, gospodin, govori o procesima koji nisu samo karakteristični i za našu zemlju, već i za zemlje regiona, a boga mi i u Evropi u tom smislu ne cvetaju ruže. Mi živimo još u jednom periodu koji je zaista ekonomski težak, to niko ne može da spori ovde kod nas. Region je takođe, eto, spominjao sam Republiku Srpsku i recimo jedna od najveće slabosti vlasti u Republici Srpskoj je upravo to što je ekonomska politika nije bila na visini zadatka. Sa druge strane, treba posmatrati zaista globalno. Sada se u svetu zbog posledica ekonomske krize, a i zbog ekonomskog modela koji se primenjuje, koji se često naziva neoliberalnim, zapravo, a i koji je kod nas, da ne grešimo dušu, uspostavljen posle 5. oktobra, evo, čije smo punoletstvo, pod znacima navoda, nedavno obeležili. Nadam se da ja ga nisam, naravno, slavio, samo sam primetio da je napunio 18 godina, ali to je sistem u kome zapravo dolazi do nejednakosti, odnosno do raslojavanja. I to zaista nije samo proces kod nas. To je bukvalno, recimo, i u Sjedinjenim Američkim Državama i upravo je Donald Trump dobio izbore na toj priči da je bukvalno, to je ona čuvena priča, 1% bogatih, a 99% siromašnih, ili da tih 1% drži sve u svojim rukama, a 99% ljudi ostaje bez igde ičega. Znači, nama treba jedan novi, ipak drugačiji ekonomski model, model koji se pre svega zasniva na, ne na toliko privlačenju stranih investicija, već pre svega na domaćoj privredi, na srpskim preduzetnicima, jer nijedan strani vlasnik, naravno, doći će on ovde zbog pogodnosti koje dobija od države, ali njemu je naravno glavni cilj
profit i veliko je pitanje koliko ga vi dugo vremena možete zadržati ovdje. Znači, nama ovdje trebaju domaći, pre svega. Ja ne volim da kažem, i to je neka vrsta uvrede, tajkuni ili ne znam. Jer ovdje se za svakog sposobnog preduzetnika odmah... Olako kaže da je tajkun ili da je to sve što je stekao, da je stekao na neki nepošten da, danas način. Je postala sramota biti bogat. Naravno da je sramota ako ste do tog novca došli nelegalno ili pljačkajući ako nekog niste... drugog. Upravo to treba da podstičemo. Mm-hmm. Sposobne, preduzetne, kreativne ljude. Njih nije lako ni pronaći. Ne može svako da bude preduzetnik. Mm-hmm. Morate da imate preduzetničku ideju. Morate u tu ideju da uložite neki sobstveni novac. Morate oko te ideje da okupite druge ljude. Mm-hmm. Vi ste kao preduzetnik čovjek koji prvi ustaje, a posljednji ide na spavanje. Vi imate obavezu ne samo prema sebi, već i prema ljudima koje ste zaposlili, prema svom poslu da on opstane. Da. I nama upravo taj preduzetnički duh treba i on mora da bude podstican. To da li, naravno da nikom ne treba da smeta da neko ko ima odličnu poslovnu ideju, da je uložio celog sebe u realizaciju te ideje i da je uspeo da je realizuje i zbog toga zaradio veliki novac, a što bi neko ima, zašto bi to nekom smetalo, osim ako taj neko nije čovjek koji pati od zavisti, ljubomore i tako dalje i po onoj logici da komši crkne krava, bolje je da i on nema ništa, pa da onda verovatno na taj način budemo jednaki. Možda smo mi, ako ćemo priču malo da proširimo, neka vrsta spljoštenog društva u kome dugo vremena vlada neka uravnilovka u smislu svi smo mi jednaki. Možda smo svi mi jednaki pred zakonom, ili bi trebali da budemo, ali jednaki nismo. Nismo svi ni podjednako lepi, nismo svi ni podjednako pametni, sposobni, kvalitetni i tako dalje. I sada, kada god neko sposoban, pametan, kvalitetan, malo odskoči, onda valjda treba svi da ga povuku i da ne izlazi iz tog nekakvog opšteg proseka i onda se mnoge negativne energije okreće prema tim i takvim ljudima, što je potpuno pogrešno. Mi moramo da cenimo naše najbolje preduzetnike, naše najbolje vojnike, naše najbolje političare, naše najbolje profesore, najbolje inženjere i tako dalje. Ajde da probamo i mi nešto da uradimo, a ne samo da kukamo, a zašto ova vlast nije uradila ovo, a zašto ona vlast nije uradila ovo. Naravno, vlast je tu da se kritikuje i to je pre svega zadatak opozicija koja će sutra biti na vlasti, ali nama zapravo treba jedan nacionalni politički konsenzus o tome šta su prioriteti Srbije i na tom međunarodnom planu šta je, gdje je mesto Srbije u regionu i ono što nam zaista treba s obzirom da nas čeka rešavanje važnih nacionalnih zadataka poput Kosova i Republike Srpske, moramo zaista ekonomski osnažiti zemlju i tu nam je neophodan novi pristup. Model po kome se politika vodi tako što privlačite strane investicije ima svoje limite, odnosno ima svoja ograničenja. Sa druge strane, primetili smo da na naše tržište kroz otvaranje sobstvenih firmi ili kupovinom, kao što ovdje spomenut, rudnik Bor, ne znam, PKB i tako dalje, dolaze do uticaja i neke važne svetske države. I sada svaka vlast treba da napravi određenu procenu šta je najkorisnije u tom momentu za državu. Sviđalo se to nama ili ne, Rusija ili Kina, to su u ovom momentu dva naša najpouzdanija saveznika na međunarodnom nivou. To su zapravo dve sile koje poštuju srpske nacionalne i državne interese, spremne su da sarađuju s nama, da nam pruže podršku Ujedinjenim nacijama
i u Savetu bezbednosti i da li ova ili sledeća vlast u Srbiji i te kako će imati u vidu i da sa Rusijom i da sa Kinom održavaju svu moguću vrstu odnosa, ekonomskih, političkih, na međunarodnom planu i tako dalje. Ja se negativno, ne bih negativno odnosio ni prema Rusiji, ni prema Kini i daj Bože da uskoro dođe do promjena, recimo, važnih u Evropskoj uniji, da dođe do ono što se već desilo u Sjedinjenim američkim državama sa dolaskom Donalda Trumpa na vlast, to su stvari koje nama idu u korist. Dugo vremena mi sa Sjedinjenim američkim državama nismo mogli oko velikog broja stvari da nađemo zajednički jezik, ali ovo je sada prilika da upravo kroz radikalnu promjenu američke politike mi pronađemo zajednički jezik sa novom Trumpovom administracijom i da dobijemo kroz tu saradnju uvažavanje naših nacionalnih državnih interesa onako kako smo to dobili sarađujući sa Kinom i Rusijom. Da, ali evo kada pogledamo, Trump nije od juče na vlasti, ali tako, ima li bilo kakvih pomaka za koje možemo konkretno da kažemo to i to se desilo zarad velikih. Velikih, zaista. Pomaka, naravno sad ima ono, možda u prvih 100 dana nije realizovao svako svoje predizborno obećanje, ali sa druge strane moramo vidjeti, a to traje evo skoro 2 godine, da je on neprestano pod udarom, da je sabotiran ne samo s polja, već i iznutra, ali ono što je najvažnije da je on mnoge stvari uspeo da promeni i ja bih možda voleo da neke stvari brže se odvijaju, ali i ovo što je sada postigao za ovih skoro 2 godine svog mandata, to je veličanstveno. Znači, to je nešto o čemu do pre 2 godine nismo mogli sanjati da će se desiti. I ono što je također važno, on nije odustao ni od jednog svog predizbornog obećanja. Možda je realizacija tog obećanja zbog opstrukcije sa kojim je suočen pomerena, odložena, ali on nije odustao. Koliko je od samog početka, od prvog dana, je stalno pod udarom zbog navodnog ruskog mešanja u izbore koji su naravno njemu pomogli i tako dalje. I svi su očekivali da će on, da bi se odbranio od toga, zapravo se povući. Međutim, nije se to desilo. On i dalje želi najbolje moguće odnose sa Rusijom i sa predsjednikom Putinom. Oni koji su glasali za Donalda Trumpa, jedino ako ne traže dlaku u jajetu, mogu da budu zadovoljni, jer je on posle dugo vremena političar koji se pojavio u svetu, koji zaista ono što obeća građanima u predizbornoj kampanji ima nameru da to ostvari. Sa druge strane, njegov nastup je potpuno doveo u pitanje jedan svetski poredak u kome smo živjeli proteklih 4 veka. Pre svega, za naš narod i za našu državu u tom poretku, to smo vidjeli 1000 puta, kao da nije bilo mesta i nama je upravo ide u korist ta promjena u svetskom poretku koja će dovesti u pitanje stari i napraviti jedan novi u kome će i za nas biti mesta, i za nas i poredak u kome će i naši nacionalni interesi biti uvaženi. Naravno, ovo je sada jedan tranzicioni period, a tranzicioni period kada odlazi staro, a još nije nastalo novo, i te kako može da bude veoma opasan i zato nam zaista treba mnogo pameti i mnogo mudrosti da kroz taj tranzicioni period prođemo, ali ono što je važno reći, da su se stvari promenile i počele su da se menjaju u našu korist. Ko vam kaže da se ne menjaju u našu korist, pojma nema sa međunarodnim odnosima. Ja sam i od ljudi sa kojima se ja ni o čemu ne slažem i oni su sada počeli da koriste taj termin da su se radikalno promenili međunarodni odnosi u svetu i to je ono što nama daje i možda je to zapravo naša posljednja šansa
Znači, daje nam šansu da u nekom novom poretku koji će se uspostaviti, Srbija dobije svoje zasluženo, dostojno mesto. Hvala gospodine Adamoviću što ste bili moj gost. Hvala vama, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Poštovani gledalci, ja vas pozivam da i sutra u 10 časova budete uz program Naše Balkan televizije, uz emisiju Uz jutarnju kafu. Želim da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.